Naglo prekinuti fudbalski šampionati pre otprilike dva meseca zbog pandemije koronavirusom biće nastavljeni u Super i Prvoj ligi u Srbiji 30. maja. Utakmice poslednja četiri kola biće odigrane do 20. juna, a odlukom Fudbalskog saveza Srbije neće se igrati predviđena doigravanja u play-offu za prvaka i play-outu za opstanak u ligama. U svim amaterskim ligama prvenstva su završena zatečenim plasmanom na tabeli i proglašeni su prvaci liga. Dinamo iz Vranja, koji je trenutno 10. na tabeli prve lige, juče okupio svoje fudbalere na stadionu Jumka u Vranju i posle testiranja na koronavirus počeće u petak sa redovnim treninzima za nastavak prvenstva. U prvoj utakmici Dinamo igra u Novom Pazaru sa istoimenim domaćim klubom. Danas smo mi pola ekipe odradili, koji su danas stigli igrači, odradili test, sutra će ostali, tako da svi treneri, uprava kluba i svi igrači da to odradimo i onda bi od petka, zdravlje Bože, krenuli da treniramo, nećemo da počnemo treniramo dok ne radimo testove, da ne bi bili nekih problema ili da neko ima slučajno zaraženih, jer ima zaraženih, a da ne znaju ljudi i da nema nikakve simptome. Zato nećemo da riskiramo, čekat ćemo svi rezultati kad budu to, onda ćemo da počnemo treniramo. Bilo je malo problema, malo smo i kasnili i imamo puno naših problema, ali skupili smo se, dovoljno nas ima da odigramo. Ja sam hteo da pusti sve našu decu da igraju mladinci, ali pošto nisu registrovani, nemaju pravo, onda sam morao da skupim ove, da imamo 2-3 stana gde mogu da spavaju, imaju velike stanove gde mogu da borave po 4-5, da ta deca dođu, ta 2-3 stana da iznajmimo i da ovi davde iz Vranja napravimo ekipu da ova 4 kola odigramo, jer znate i sami nema ispadanja, a da uđemo ne možemo, tako da ovo ćemo da damo svima šansu malo da igraju ova 4 kola i ja mislim da sledeća sezona počinje već 31. jula. Trener Antić računa na oko 25 igrača za šampionat. Većina je bila na prozivci u sredu, a ostali će se do petka staviti na raspolaganju stručnom štabu. Igrači su dobro, fale još par igrača da dođu, neki su bili na testiranju, neki ćemo sutra da odemo, pa proveo sam, trenirao sam, ne kao ovde, ali na dva dana sam radio, sad pri kraju malo jače pojačao sam, nadam se da su i svi igrači radili, možda su verovatno malo više od mene, ali i treba da rade, eto sad imamo za 15 dana prvu utakmicu, ali igrači Novog Pazara ima ih šestorica, ja mislim da juče štrojica, šest igrača, ne znam šta će bude, nema pojma. Pa ja mislim pre svega da šef treba da odredi igrače koje planira za sledeću sezonu i da igramo to, da samo mi treniramo tu i da probamo da imamo kostur ekipe za sledeću godinu. Igrači su željni novih izazova i uželili su se prvenstvenih mečeva, pa jedva čekaju da počne završnica šampionata. Drago mi je da smo se konačno vratili ovde, da nastavimo sa treninzima, vremenom će doći i utakmice, jer ova epidemija koja je nas napala, da tako kažem, je udaljena nas iz fudbala i bilo je poprilično naporno i teško sedeti kući bukvalno po ceo dan, celu noć, imali smo te karantine i gdje nismo mogli da mrdamo nigde, ali kao što kažem, hvala Bogu, to se završilo prošle, vratili smo se svi ovdje i ja se nadam da ćemo sutra krenuti sa treninzima, čekamo, polovina ekipe uradila testove na koronu, da, rezultati te polovine će sići sutra, druga polovina će sutra raditi, tako da preksutra ćemo imati sve rezultate i ja se iskreno nadam da smo svi zdravi i da već preksutra nastavimo da treniramo zajedno na okupu. U fudbalskim kuloarima se spekuliše o odustajanju nekih klubova od takmičenja u narednoj sezoni. Fudbalski savez je doneo odluku da će takva upražnjena mesta u ligama, ako ih bude, popuniti najorganizovaniji klubovi koji se prijave za takmičenje. Dinamo tu vidi svoju šansu da se u narednoj sezoni domogne Super lige. Ti savez je doneo odluku da ko ponudi više i bolje uslove, taj će da uđe u Super ligu dva mesta, a ja mislim da je za to idealna prilika za Dinamo Vranje i za Radnički Kragujevac. To su dve ekipe po meni koje zaslužuju po svakim parametrima da budu u Super ligi. Zato pozdravljamo ovakvu odluku Fudbalskog saveza i mislim da je to
korektno, ali treba da se zna da klubovi koji imaju tradiciju, koji imaju najveći broj publike kao što je Dinamo Vranje, treba da se vrate tamo gde im je mesto, to je Superliga. Šta će se dešavati u narednom periodu oko svih ovih trenutnih nepoznanica u fudbalu, ostaje da se vidi. Vranjskom klubu ostaje da se priprema i da vreba šansu koja mu se može ukazati u narednom periodu.